ne mare za priče o njihovom odnosu. Aktuelni učesnik elite, oženjeni Nikola Lakić, često se povezuje sa cimerkom Lady Di, sa kojom je nerazdvojan. Na žurkama se često prisni, a danas su Nikola i Lady odlučili da se sklone od ostalih učesnika. Naime, njih dvoje su se opet osamili u ekonomskom dvorištu, te su se igrali kao mala deca. Njegova supruga Aleksandra Coka Lakić oglasila se za domaće medije i istakla da svako odgovara za svoje postupke, aludirajući na njegov blizak odnos, čim je jasno stavila do znanja da pomno prati šta se dešava u realitiju. Videćemo ko će da čeka, na kraju ko će da pričeka. Ja nikoga ne držim na povodcu, niti mene može iko da drži. Zrele smo osobe, svako odgovara za svoje postupke, rekla je Coka za Pink RS.